Milan Milošević je sinoć ušao u zadrugu gde ga je Maja Marinković saletala i preko reda ustala kako bi prokomentarisala Marka Miljkovića, sa kojim je jednu noć spavala mnogo pre njegove veze sa Lunom Đogani. Majo, slušao sam vas. Ni ti, ni Stanija nemate ni jednu lepu reč za Marka, pričao je voditelj. On je za mene Miško Piško, a što se tiče Lune, mislim da ona uporno pokušava da ispadne žrtva. Nas dve nismo imale konflikt dok nije počela vezu sa Markom. Rekla sam joj da sjaše, želi da se sve vrti oko nje. Prva si me napala, ozbiljan je folirant, podbada, počela je Maja. Ja sam Lunin Miško Piško, a ne tvoj. Šta imaš protiv toga što sam ja njen zaštitnik i Lunin dečko? Krenuo je da viče Marko. Ti si mali klošar, sedi dole i budi miran. Zaljubljen si u Draganu, nego je Luna jedina slobodna devojka koja te je dočekala. Sedi dole, dečko, uzvratila je Marinkovićeva. Ali nisam ti dečko, ja sam Lunin dečko, provocirao je Marko Maju. Umalo nisu uleteli i šamari. Izgledalo je kao da će Marko preko stola da skoči, ali se iskontrolisao. On je stiskao pesnicu sve vreme, pa čak i udarao o sto kako ne bi otišao predaleko. A Luna Đogani bila je vidno besna i nervozna.